Juče je održan jedan veliki skup o kome je bilo reči o konkurentnosti i ja bih želeo da vam prenesem nekoliko poruka sa tog skupa, pogotovo što će se ovde menadžeri praktično biti uključeni u dalje aktivnosti u vezi sa tim. Jedna poruka jeste da smo mi izgubili na konkurentnosti u poređenju od 133 zemlje. Mi smo sa nekog 85. pali na 93. mesto i postavlja se pitanje, dva su tu pitanja. Jedno je da li mi realno jesmo 93. od 133 zemalja i drugo, zašto smo upravo u godini krize, kada su nam s jedne strane rejtinzi porasli, izgubili, da kažem, taj rang. I ne samo što smo na 93. mestu gledano ukupno i relativno loše rangirani, već ako se uporedi region, na našu žalost iza nas nalaze se samo dve zemlje, to su Albanija i Bosna i Hercegovina.